Jao, mjao, mjao, idu u Beograd, upada kiša i hladno je, kao leta 90. Pričiš najveći da je Kurčić. Pogodila me pjesma. Kako sam prelep, samo jedemo papaje i... Evo, vidite, ovde žurkica počinje, ovde je tek 6 sati. Kume, koliko je sati ovde po lokalnom vremenu? 10 ili 7. I evo ga, moj kum, Nikola Gajić! I skoreli tajkun. Tajkunizacija kreće, da vidimo šta se ovde dešava. A gde ovaj tek žurkica počinje, da vidimo ove crnčuge, kakve su ribe. Evo vidite kakve su ove, da ih malo uveličamo. To su lepotice prave. Naravno sa Dorčala. A ovde je neki rođendan kao, neka žurkica, ovo ona. Došla je baba sa, ne znam nije s kim, došla nije ni bitno. Mrnjau! Mala iza stuba koja je bila misica Kapo Verde 99. u januaru. Yeah.